Ovo pitanje za Anu Spasojević. Ženski rodni. Ali mislim na ovoj akciji. Da li namjerno svađaš Maju i Bilala? Kako? Evo ti, Ana. Znači, eto, Maja ide za Bilalo. Ona trči da vidi sve. Bože, kako ovdje može da se kurac, tam te za kukuriku, to i tebi rade. Ja to Saori. Vidim. Yes. Istina, yes, ja, istina. Bilala, Ana ne zanima. Što je logično mene po žene. Evo mene bilo, ali, istina je. Ali da ti kažem jednu stvar, ja razumem njih zašto su one ljubomorne na mene. I ja razumem Maju što je skompletno. Ne znam, zarodnija, ali... Ej, to ti isto. Milani, da. Ja danas sami pričam, apropo ove teme, gledaj Maja šta je radi. Rodni Maju ne može očima gledat. A slušaj, ali taj bilo listi dođe kod Dane, pa dođe Maja, traži... Ona dolazi, pre pita me, tebe, šta je, s kim je, gleda, ne, ona dolazi, ona jeste ljubomorna. Jana, kaže, šta da radi? Kako možeš Maja da pitaš da ovom gleda da ovom zadnju ljubomorna? A nisam ljubomorna, tebe kao tebe. Ne, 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 ti kažem sam ja ljubomorna, kažem, ako sam ja ljubomorna, kako možeš mene da dođeš da pitaš da ovom gleda da ovom sedi? Mogu, što, pa to sam ja. Pa kako možeš da pitaš ljubomorna? Zato što sam ja takva. Nisi onda luda. No dobro, pa i to znamo odavno, ali hoće da kažem jedan... Lečenje, Maja, onda nemaš problem sa mnom. Ne, ne, ti si pokvarena i podmukla. Ne, ja da sam pokvarena i podmukla, ne bi došla ti kažem, nego ti se strele za vas. Ne, ti si tada da nas posvađaš. A ti da nisi... A ja, Ana, nisam rekla šta bi onda bilo. Okej, to okej, ali što mu onda nisi rekla, neću ti dam cigare? Gdje Zorica? Zorice! Ma što traži podmuklu, ljudi pričaj sa... Ne, ne, samo kažem ovo, jesi rekla Ani, kad je dala cigare, da je trebalo, da je namjerno došlo da... Da. Imaš. Pa evo ja tebi kažem. Ja imam svoje mišljenje. 10 do 5 da se svađa, moje vreme. Ja se ošte ne svađam. Ja sam tebi došla i rekla sam ti za cigare i ti si mi pružila ruku i to je to. Sve, sve i da mu nisam dala cigare, opet bi došla i rekla tražio je cigare. Jer bi došao neko drugi i rekla mi. Voliš da nosom se nađeš, ti tu gledaš. Ovo došao kod mene, nisam ja kod njega. Pa ne sada, nego generalno to radiš. Ja uopšte nemam komunikaciju s njim. Zorice, ne, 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 pogledaj, vi sad iskoristili priliku prvoj gaze. Ne zovite dobiti. Sljedeći put, kad ti dođe Bila, kad ti dođe Maja, i kažu ti, daj mi cigaru, lepo kažeš ovako, mrš me u pičku materu od mene. Ona to ne govori, pa i onda sad ispada da uživa da bude u ovoj priči. Ova te opet gazi, pa ti opet... Pa to sam je rekla! Kako gazite ko kjer? Kako ne, to je gaženje! I dođe posle, i kaže, i dođe posle, i kaže, ma džaba priči. Šta ti uradiš? Šta ti uradiš? Daš? Zašto ne kažeš? Alo! Čekaj! Gledaoci postavili pitanje! Da ti ima bude žok, kažeš! Jer su gledaoci postavili pitanje, Milane! Zašto ne kurac za tebe, Milana? Gledaoci! To je bolno! Pana, ti Bože, Majo, pa cijela kuća zna! Cijela kuća, ja to vidim, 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 ja nisam budala. Ja, a ti ne vidiš? E, on je dozvolio to da sam ja zavljala. On kao njegov najbolji drug, zgazio ga, ko pičku ga zgazio! Kao, ne se držiš kurac! Zgazio si Saura kao pitku! Ja jedno zgazio! Ne! Zgazio te! Ne! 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 Izgorio si previše! Izgorio si previše! Izgorio si previše! Izgorio si previše! Ja tebi govorim! Ja jednom njemu nisam ništa loše uradio! Sad, Anu! Slušaj me! Evo, slušaj me! Anu, slušaj me! Evo, ne znaš! Anu, Anu nije niko sad spomenuo! Stiglo je pitanje ljudi! Znači, ljudi to vidje! Ne pričamo mi! Ne pričamo mi! Samo jedna mala pičkica, ja te pričam danas na radiju, koji kao šesta osoba kaže, koji kao šesta osoba kaže, da, jeste! Slušam danas šta pričaju Kerić i Dragi. Maja potreće se... Čemu priča? Gdje si ti drugarčinu? Ja sam kum uvijek bio. Slušaj, ovo je moj kum! Ovo je moj kum! Ja sam to rekao za svoj. A ja kad sam to pričao, ti izgovorio, joo, vidi šta ti radi. On je uvoljio se mene uči. Dobro, onda kad ti zaobrati, što mu ne kažeš? A ti nemoj ti govoriš od strane, da traješ cigaru, da bi dobra sanja. Ja ovo nemam, ja protiv tebe nemam ništa. Ne,
gledaj! Gledala sam par puta! To meni ne kažeš, onda je zrani. Rekla sam ti da vidi par puta. Ne, ništa, strane su drugo. Evo, kažu ti sad. Sa crnim stolom. Ne, ja ne mislim protiv tebe. To sam te, sa crnim stolom si zlo. Ne mogu se derati. Nisam zlo. Ja protiv tebe nemam ništa, ali vidim da gledaš. Ali ne. Dobro. Ti si luda onda. Okej. Okej. Mene onda zanima da vidiš. Nije vrlo. Među njima si i ti. Nisi jedini. Imaš, pa evo, izgorio se. Šta se deriješ? Me čuješ? Gorim. Da, kako evo, da te rećem kad se deriješ? Gorim za Aleksandru. Slađa i za tebe, pičke ne. Gorim za Miliću, gorim za Sanju i Marka. Ne gorim kao za ovdje. Za te... Ne kao za mene. Ne znam ti se, bre, ti si u teorijama za mene. A šta je upravo? Sve. Ja sam u... Ja ga ne volim da sve upravo. Ne, nije upravo. Evo, vjerujem, jednog dana će shvatiti. A jel, jesam ja sa ove razgledati? Ostro si se po svima. Jesam ja sa ove razgledati? Ti. Znači, onda isto nije. Ostro si se po svima. Dobro. Ja se po svima. Da li, e, za drugari? Ne. Prvo, malite se priča. Da, Aleksandar, šta te bojevica smorio si blesao? Kako se posao, jedini ga ja branim, halo, šta je priča? Prda se čovek rekao ti je. Šta priča? Zezate. A on ti je najmanji tu. Pa nije meni on nikakav. Za drugari! Ajmo za to! To vi pričate, ja ne. Koji mi? Šti pa evo vi. Pa ja ti kažem, ja ne. Ja gledam sa strane. Ja ne. Ja ne. Komentariš. Ti si najmanji napravio prvo tebe najviše znaši. Ja ne. Ti to znaš, nema gledat u mene kog grabim to tele. Ljudi! Vi ste. Evo dok će glavni da kaže. Pa ne kaže, onda aj do njeg, ja nemam problem. Pa eto.